Sreda 22. mart, sa nama u društvu, tako ne znam kako da kažem više, domaćin ovog serijala koji se zove Uz jutarnju kafu, dakle kada je ginekologija u pitanju, doktor Vanja Milošić, ginekolog akušer iz GAK Narodni front, da mi kažemo ono oficijalno, ponovit ćemo to još tokom naše priče u narednom satu još par puta, zarad onih koji će se tek uključiti ako do sada već nisu. Pre dva dana je bio obeležen Svetski dan borbe protiv raka dojke. Dakle, to je ta maligna, podmukla, kako god hoćete, najpodmuklija moguća varijanta koja može da potrefi ženu. Ima tu još nekih, podsjetit ćemo se svega toga, ali mi ne posustajemo, doktore, tako u toj akciji, u toj misiji koja se zove Hajde nekako da ovom zlu stanemo u kraj. Da, jedan od poražavajućih podataka je bio da je jedna žena, nažalost, dnevno izgubi tu borbu sa karcinomom dojke i to je jedan podatak koji je toliko otrežnjujući da prosto ponekad pomislim da ima li šta važnije od toga. A posebno u kontekstu toga da su se sada pojavili jako sigurni testovi koji mogu upravo kod tih stanja, znači kod te opterećene amneze, uglavnom kod žena koje u nekoj bližoj i daljoj okolini imaju slučajeve majke, sestre, tetke sa karcinomom dojke, onda, znate, ta genetika je još uvek, ono što mi zvanično kažemo, više od 50% razloga da se dobije karcinom dojke i onda ti testovi, po mojoj proceni, bi trebali samo da budu pristupni, da su lako dostupni tim ženama, jer taj BRCA2, novi test, to onkolozi mnogo bolje znaju, čak ima i sada detekciju na nekih 26 novih gena koji mogu da se detektuju i da se otkriju. Znači da se otkriju te promene u nekoj nultoj fazi kada to još uvek nije zahvatilo ni dojku, ni okolna tkiva. Tako da, ajde da sad mi pokrenemo jednu novu akciju. Meni je to palo na onako, dolazeći ovde kod vas kao ideja. Ti testovi jesu sada izuzetno skupi. Jesu, da? I ono što mene onako brine je što znam da obična žena teško će se odlučiti da uradi čak taj test koji je, kažem, neinvazivan, koji se radi putem krvi. Znate, sad onako iskreno razgovaramo da li je moguće da će možda samo ta materijalna stavka da bude razlog zbog čega one ne bi to uradile. A da se mi potrudimo da makar kod onih žena koje imaju ozbiljnih indicija da bi mogle da dobiju karcinom dojke, da se makar njima ti testovi rade onako što bi se reklo na uput. To žene nekako naše najviše razumiju. Doktore, mogu da pitam koliko to je prilike? Ako mi verite, ne znam, nije tačno iskreno, ali sigurno je negde preko 30 i nešto hiljada dinara. I to jeste jedna ogromna stavka u budžetu svakog od nas, a posebno kod žene, zamislite, žena koja radi za mesečno, za toliki ili manji iznos, sasvim sve jedno, ako to mora da jednu celu mesečnu platu da za taj test. Tako da iz ovog vrlo pragmatičnog razloga bih volio da država nađe nekako snage i sredstava. To je isto kao kod testova koji se rade prenatalnih, ostalih testova koje mi možemo da radimo u ginekologiji, otkrivanja raznih anomalije kod fetusa. Znate, ti prenatalni testovi jesu jako dobri, sigurni, sa velikom verovatnoćom detekcija. Znate koji je njihov osnovni nedostatak, što koštuju preko 600-700 euro, mislim, prevedeno, to je 70-80 hiljada dinara. To su ogromna sredstva. I onda makar za žene koje imaju indicije da bi mogle da dođu i u tu grupu rizičnu, da makar za njih država odvoji sredstva da se njima to radi. Evo, to je moja neka ideja koja... Ta ideja je fenomenalna i ja ne znam, ne radi se tu više ni o sluhu, nego o mogućnostima. Ne, sad ću vam otvoreno reći... Sad ću vam otvoreno reći. Bila je kod mene pacijentkinja vrlo interesantan slučaj koja je dobila, koja u prvoj trudnoći ima dete koje ima šećernu bolest.
I zamislite tu pacijentkinju koja je svesno rizikujući da će drugo dete, da ima šećer, da ima isto taj dijabet, a pristala da bude trudna, da bi tim matičnim ćelijama, ili je čulo ovako emisijama, da te matične ćelije nekako najviše i pomažu kod, i još uvijek mogu pomogu kod dijabete. I zamislite sad, ja sam saznavši ko je ona, dolazi kod mene na te redovne preglede, znam kakvog je imovnog stanja i kako teško kubri, u stvari ona ne radi, muž radi kao kuvar u jednom restoranu. Ja sam poslao cirkularno pismo na bar 10 ovih firmi koje se bave, koje distribuiraju te testove. Evo, verujte mi, nisam dobio još jedan odgovor, ali sam se zarekao, makar ga ja i moji prijatelji platke, ona ga neće sigurno platiti. Upravo zbog toga, nadam se, očekujem, evo i ovaj apel, da će neko od tih jakih firmi koji rade te prenatalne testove izdvojiti, a to je za njih vrlo simbolično. Vrlo simbolično. Da jednoj ženi koja je usput heroj, koja pristaje na drugu trudnoću sa ogromnim rizicima, da se makar njoj i takvim ženama izađu susreta. Nemam, ne znam šta, mislim, tu ne postoji neki suvisli komentari, jednostavno. Ne mogu da verujem. Doktore, kažu, život nema cenu, a očigledno da ima. Pa to je ono najgore. Ovaj umro je Rockefeller, 7 puta operisao srce, menja srce, mislim. Znate, ali opet sam negde danas, svaka smrt je teška i daleko od toga, negde je lep slogan, i on je otišao, ništa nije mogo da, i toliki milijarde nisu, dobro, on je verovatno produžio. To je ono što mene ponekad i najčešće boli, zato što kod nas je negde ureženo mišljenje da čovjek iznad 70 godina po prirodi stvari sve ako mu se desi, to se nekako podrazumeva. A onda ja kažem da ljudi u svetu sa 70 godina nekako možda i najljepšu, to je taj deo period života kada su se ostvarili kao i roditelji, kao dede, kao neko koji je završio, to je taj poslovni deo svog života, može da uživa u plodovima tog svog nekog pređašnjeg rada. I onda, znate, ti penzioneri sa 70 godina u svetu još uvek putuju kruzerima, obilaze sve. Oni putuju, tako je. Vitalni, jako vitalni. Onda se ovdje se kod nas nekako steklo, pa kao ako je 70 godina. Pa kako će doktore kad mora da izdržava sina i ćerku koji su nezaposleni sa 4 banjke? Tako da ima... Gdje će na kruzer ide? Ima dosta prostora gde mi možemo da pokažemo tu solidarnost, jer ja sam duboko ubeđen da mi jesmo kao narod vrlo solidarni. Samo treba tako dati te ideje, pokrenuti neku akciju. Evo, ovo je bila recimo onako što bi se rekla ad hoc. Ovo što sam sada izjavio, ali mislim da će se verovatno prepoznati mnogi prijatelji. Da vam kažem nešto, ja to stalno govorim i kod tebe u emisiji, Nešo. Sistem ne sme da funkcioniše na bazi toga šta će Vanja, Pera, Mika da uradi lični prijatelji. To nije sistem onda. To su sporadične stvari, ali ja strašno cenim i te prijatelje i stalno smo o njima pričali. Ali sistem mora da prepozna takvu stvar i taka žena koja recimo ima u porodicu opterećenu anamnezu, koja je majka, sestra ili tetka, imala karcinom dojke. Ta žena mora da uradi taj recimo BRCA2 test o trošku države. BRCA1, BRCA2. To su testovi koji sa velikom senzitivnošću, znači da otkriju promjenu u samom početku. I znate, ali to je i za državu mnogo ekonomičnije. Kako gledeš? Bolje je otkriti i to će mnogo manje da košta nego kasnije ozbiljne operacije. Te osobe uglavnom postaju invalidi u smislu i fizičkog, ali i psihičkog opterećenosti. Tako da je to mnogo čak i ekonomičnije za državu ako se to prepozna na samom početku. Pa ako to neko tako pametno shvati. Ajmo vi sada. Dobar dan. Halo? Da, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Pozdravljam emisiju i vašeg tog simpatičnog doktora. Ja svako jutro zovem iz Švajcarske, ja svako jutro gledam vašu emisiju i jutarnju kafu, svako jutro sam sa vama. Hvala vam. Ja bi samo htjela ovog puta da podržim tog vašeg doktora i znanje naše koje imamo. Da apelujemo na državu, da država ulaže u zdravstvo, u naše znanje. Mene jako nervira kad ja čujem da se skuplja pomoć, da se ide u inostranstvo, da se uradi neka operacija itd. Nigdje našeg znanja nema koje mi imamo.
Ja sam u Švajcarskoj 30 godina, ja tražim naše doktore, idem kući, kad idem, tražim tamo remonte kod naših doktora, a ovde nema. Ja sam bila bolesna, bila sam 7 dana ovde u bolnici, nisam doktora ne videla, samo asistenti. Stvarno? Samo asistenti, doktora nisam ni vidjela. Mnogi se varaju kad skupljaju pomoć, ja sam tako nerviran, kad skupljaju pomoć, idemo u inostranstvo da tamo nešto uradimo. U inostranstvu ne znaš kod koga ćeš debila doći. Treba apelovati. Ja ovog puta apelujem na državu, na vladu, da ulaže u zdravstvo, da ulaže u naše znanje koje mi imamo. To je znanje koje se ne može platiti. Znanje ali, gospođo, ruku na srce premijer je, jel tako, tu nedavno obećao jedan plan. Jedan, realizacija jednog plana gde će da se znatna sredstva ulože u zdravstvo. Hoću upravo sad da ja sam prošle nedelje zvala kad je bilo pitanja o premijeru i vladi i tako dalje i ovim izborima. Ja ovog puta apelujem na građane da izađu taj dan na izbore da glasaju po svojoj savjesti. Da ne sjede kući. Obični građani imaju pravo samo jednom u 4 godine da kažu nešto šta žele. I da to pokažu taj dan, da izađu na izbore, da glasaju po svojoj savjesti, ali koliko ja vidim, i mi sa strane mi mnogo vidimo nego što vidite mi sama. Ova vlada sad, ona je došla na prazne budžete koji su bili u rupi. I to je sve trebalo izvaditi iz rupe. Izvaditi iz rupe pa tek onda krenuti da se nešto radi. Apelujem na građane da pomognu sad ovoj vladi da se produži mandat za jedan mandat. Ova vlada ništa nije mogla uraditi. Ona je trebala to sve da izvedi fondove prazne. To je isto ko kad dođeš u kuću, hoćeš da kuhaš prazan frižider, prazan špajz, prazan podrum, prazno dvorište, nema nigdje ništa. Ali ipak je urađeno. Ipak je urađeno. Draga gospođo, ipak je urađeno. Treba dati mogućnosti. Da, još dva mandata najmanje da bi oni krenuli. Oni su krenuli najbolje od rata na ovama. Tačno. Slažem se. Ja ne znam je li narod gluh ili je narod čorave ili je narod... Nije. Su bili prazni. Nije, budite uvereni da nije i pored svega nije. I ja mislim da nije. I narod ume da vrednuje. I ja mislim. Ja ovog puta mislim da će narod da umije, da vidi, da procijeni ono šta valja, šta ne valja. Tačno. Ovi svi koji su bili prije u vladi, od rata pa na ovamo, ja im ne bi dala ni g od glasa. Oni nisu ništa uradili. Malo smo skrenuli sa teme, ali hvala vama na priči i nekako iz Švajcarske kad gledate možda bolje vidite nego mi ovdje. Znate šta, prvo strašno lepo zapažanje. Možete zamisliti kako je nama koji smo iz tog sistema zdravstvenog, kad gledamo i kad smo svedoci toga da se za operacije za koje sam ubeđen da bi se i kvalitetnije i bolje odradilo u ovoj zemlji skupio enormna sredstva. To su, znate, cifre preko, od kojih vam se vrti u glavi. To su cifre od 50, 150, 200 hiljada eura. I onda, znate, i kod nas se javlja jedan revolt, ali znate u kom smislu? Da nešto što bi kod nas kudi kamo jeftinije koštalo, izvedeno vrlo kvalitetnije. Ali onda, znate, se pitate kako je postavljen sistem. Da li je moguće da vi onda to podrazumete kao normalno da se za neku operaciju nekog deteta u svetu ili odrasle osobe plati 200 hiljada eura? I da to svi gledaju nemo, kao to tako košta vani. A kada se bilo šta desi kod nas u Srbiji, evo ja sam slučajno sada pogledao, ljudi ne misle veće novosti današnje na nekoj desnoj strani, doktorka Dana Grujičić, sasvim slučajno hoću, evo vidio sam nju, njenu sliku i hoću da se recimo, da ljudi znaju, žena je od svog odelenja na neurohirurgiji, moja se prijateljica skoro jedna tamo operisala i znate kad je došao muž iz zahvalnosti i ona da pitaju šta bi mogli da urade, ona je rekla, znate mi imamo nekoliko prozora koji nam nisu škripe. Zamislite kada shvatite da vi to radite kao za svoju kuću. I sad imate takve lekare koji su nesebični, koji ulažu u sebe, verujte mi, ona operiše i popodne, uveče. To su operacije koje traju po par sati. Možda će neko čuti pa će ovo prepoznati. Ona jadna ispava, to je ostatak vremena na klinici, jadna u smislu da je toliko pozitivno i posvećen na poslu. I onda, znate, a onda se nekom doktoru plati 200 hiljada eura u inostranstvu
I sad se zamislite koji su to aršini, gde smo mi to sad kao sistem zakazali. Doktore, se plaća tehnika, tehnologija ili kao neka... Evo sad ću vam otvoreno reći. Neko znanje. Vrhunski... Plaća se doktor. Doktor? Skoro da mi ne... Znači ta cena uglavnom ide... I onda vi dođete u jednom strašnom paradoks za nešto što radite isto, je u svetu vrednovanje na 1000 puta više od vašeg, a ovde ste, znate... I onda, znate što je to još simpatičnije? Kada ja kažem zašto nam bolnice i sve ovo liči, kako liči, oni kažu pa to je inostranstvo. Ali zašto onda naše banke liči isto kao što liče banke u inostranstvu, ali i osiguravajuća društva, a bolnice, ako smo po tom aršinu, onda bi banke trebale da liče kao bolnice. Doktore, rizikujete da ne dobijete nikakav kreditni... Stavit će nas na negativni kredit. Da, da, ja mislim da ćemo imati negativni onaj kredit biro. Vi ste, doktore, se gadno zamjerili bankama. Da, ali znate šta, treba neke stvarima javno pričati. Ovo što je gospođa rekla, boli sve nas, ajde polako da menjamo neke stvari. Meni je strašno drago, ja sam apolitičan, ništa me ne interesuje vezano za politiku, ali ono što mi je strašno bitno i što znam da interesuje svakog iz mog sistema, znači zdravstvenog sistema, je što je prioritet, što je najvažnija možda tačka plana vlade za naredni period je da se zdravstvo, i samo me to interesuje, da se zdravstvo digne na noge koje zaslužuje. Tako je. Od toga da se otvore novi klinički centri, da svako iz unutrašnjosti ima pravo na lečenje, isto kao ovo iz Beograda, da se sva ta sredstva o kojima bi pričati, skeneri, magnetne rezonance, gama noževe, da budu dostupni našem narodu. Jer ako mu je sve u životu dostupno, kao što je dostupno, zašto mu onda ne bi bilo dostupno ono što se tiče njegovog života i njegovog zdravlja? Ajte sada vi. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Dragi, samo da vam nešto kažem. Teško nama, seljacima, koji imamo male penzije od 7000, više se tiče zdravstva. Sad smo, ono bilo 12. februara, trebalo da se radi participacija knjižica, da ne plaćamo po 50 dinara i šta ja znam. A to je možda trebalo da se malo produži. 12. je trebalo, 12. su odmah počeli da naplaćuju. Ja sam knjižicu uradio 13. Uradio sam 13. Međutim, uzao sam kalcijum karbonat, mi pripisao doktor. Otišao sam posle 15-20 dana. Tamo zna doktor Milošević, možda, ne znam sad, možda zna, valjda sigurno da zna. Ako je tamo šifra 001 na receptu, znači nema naplaćivanja tih 50 dinara. Nema. Nema. A mene je naplatila 100 dinara za tih dva, imam 50 tih kapsula po dva, pa mi je, šta ja znam tamo, ne može da stigne za mesec dana. I onda mi je uzela 100 dinara. Prekjuče isto. Uzimaju. Kaže, traže neke potvrde. A potvrde nemaju. Znači, to je u kompjuteru ubačeno sve i doktor kad ti napiše šifru 001. I ovoj narod i u bolnicama, one sestre, kad ti gleda, ne razume. Samo traže neku potvrdu, a uopšte potvrdu nemamo neku u tom kompjuteru. I to je daleko bilo šta se radi u apotekama i šta se radi ovaj. I ova inspekcija treba malo da uđe, da pogleda te apoteke i ovamo šta se radi. Odakle zovete? Iz Lupskog Aleksandrovca. Da vam kažem, apsolutno vas razumem, podržavam, ako vam nešto znači, apsolutno sam na vašoj strani. Mislim da takve stvari moraju da se rešavaju, ono, bukvalno preko noći. Nemojte optužiti te jadne sestre, već vam iz jednog prostog razloga, zato što iza njih, znate, ja ću kao lekar lako da uradim svaku svoju intervenciju, ali kad se tiče te papirologije, te naše sestre toliko trpe pritisak tih fakturnih službi, tih nekih finansijskih službi koje su u svim našim bolnicama, domovima zdravlja, da one jadne, i ako bi htele da nešto urade što nije vezano za uput, one jadne snose konsekvencije i sankcije. Verujte mi, često dođemo u situaciju da moramo naknadno da pišemo... Izvinjam se, ali u apoteci kad ideš da podigneš lekove, za svaki recept je uzdao 50 dinara. A da vam kažem nešto, evo, ja ću sad otvoriti nešto i da kažem o tom ZIS-u, nesrećom, tom informaciju. Ja sam sigurno da mora da se uvede red i informatika u zdravstvenom sistemu. Ali da li je to loš program ili ne? Zamislite, mi imamo slučajeve, kada ja to otvoreno pričam, kada padne sistem ili kada ne možemo da ubacimo pacijenta, ali moramo hitnu hirušku intervenciju da... I zamislite onda kakvi su paradoksi. Vi ne možete čak ni krv da... trebujete, jer ne znate na ime koga trebujete krv, jer negde sistem nije zak. Mislim, to su stvari koje se sigurno dešavaju i dešavaju će se, tu moramo mnogo toga promenimo, ali znate, ja sam u jednoj emisiji rekao, pa gde ćete veći nonsens da naši vozači hitne pomoći budu uredno pozivani od strane suda za vožnju žutom trakom.
Da li mi vi verujete? Da sam 10 puta intervenisao za moje vozače iz hitne pomoći koji su da bi prevezli dete do Tiršove ili do instituta za prvorođenu decu išli žutom trakom. Znači, ne prave prekršaj u smislu da prolaze kroz žuti i crveno, što bi inače mogli sa rotacijom, nego žutom trakom. I sad zamislite objašnjenje, kaže, žuta traka je negde, ona je rezervisana za gradsko, što je sasvim u redu, i za taksi vozila. Ja onda imam sad pitanje, da li onaj koji plati i vozi se taksi ima prednost u odnosu na sanitet koji možda život ugrožen u bebe ili dete? Pa normalno sanitet. I zamislite, ja nailazim na sleganje ramena ljudi koji me razumeju, ali kojima zakon kaže da ta kategorija vozila nije oslobođena vožnje žutom trakom. I sad zamislite paradoks. Možda je vlada i država trebala, nije mogu, mislim, opet teško nama, 12. je počelo i odmah 12. Pa trebalo možda neki mesec dana da se to pusti dok narod, pa ne mogu ja da nas počelo 12. i otišao sam i odmah doverim knjižicu. Trebalo neki razlog da ima. Znate šta je sva sreća kod nas? To ću vam iskreno reći, što kaže nešto, možda i ja dobijem neku konsekvencu zbog ovog. Ali još uvek naš zdravstveni sistem funkcioniše. Ja tvrdim da vas nikad niko neće vratiti ili vam neće pružiti medicinsku uslugu ako ste hitan slučaj. Ima tih sporadičnih nekih slučaja koje posle pune štampu i sve to, ali ja vam tvrdim 99% lekari i sestara su časne, ukazat će pomoć, nezavisno imali knjižicu ili ne. To odgovorno tvrdim. Ima, jeste. E sad, znate, u svakoj žitu ima kukolja, u svakoj profesiji ima oni koji se slepo gledaju. Ali apoteke slomiše pare narodu. Dobro, ajde ovako. Kažete vi meni kako je vreme kod vas? Sunčano, lepo, ne može bolje da bude. Je, bajde taj mali osmešak na lice, ovako vas molim. Važi, može, sve najbolje. Drago mi je što se gospodin javio. Prijetno. Apropo njegove priče, pa skoro da ne treba čovjek da bude previše pametan pa da shvati ovo, vi ste divno pitali. Nema pare, čovjek. Da li zdravlje ima cenu? Pa da li smo svi svedoci bili, to niko neće da potencira, da su apoteke otvorile kao kockarnice. U svakoj ulici bilo po 4-5. Moj doktore. Pa mislite da bi iko otvorio bilo šta, a da nema zaradu? Znači, ajde da stavimo prst na čelo. Mi mislimo, i ja, moj životni moto, da medicina i zdravlje su besplatne. Znači, lako dostupni svima, da to sve mora da ne košta ništa. Kao što sam pričao o najkvalitetnijoj klinici u Izraelu. Ja to javno svima pričam. Najkvalitetnija bolnica na svetu, sa najboljim kadrom i najboljom opremom. Slušajte me dobro. Je dostupna svakom. Znači, onaj prosječak beskućnik kako dođe i treba u medicinsku uslugu, bit će primljen pre, recimo, tog Rockefellera. I to su suštine, i to sve mi treba da poštujemo. Ja se ponosim što postoji takva neka bolnica u svetu. Znači, da će najbolja klinika, najbolji lekari, ako treba biti angažovani iz celog sveta, o trošku bolnice, ako tom beskućniku treba pomoć, koga će sačekati dve sestre na nosilima ili u kolicima, odati u operacionu salu. A vidite, kod nas se otvore apoteke na svakom ćošku. I sad mene neko treba da ubedi da... Gospodina boli, jer nema 50 dinara. Ti koji voze džipove imaju. Njih baš briga, on to neće pravi problem. Ali ovaj čovjek kaže, ljudi, ja nemam, nemam. Da vam kažem nešto, evo, ubeđen sam da bi u tim apotekama ima divnih žena koje, znate, ja sam svedok često i kada... Pa ne mogu da prave prekršaj u tom smislu. Ajde vi sada, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Ja sam htjela da pitam doktora, operisana sam u Narodnog fronta kod njih, imala sam rak materice. I sad, posle godinu dana, treba da uradim skener. Međutim, niko ne može da mi da uput za skener. I ja ne znam kome da se obratim. Bila i kod mog ginekologa u domu zdravlja, ona nije nadležna. Bila tu kod vašeg lekara ko me operisao, on ne zna čovjek šta da radi. Tako da ja nemam pojma šta ću i gde ću. Da vam kažem nešto, prvo ne mogu da verujem da vam lekar iz doma, mislim, tu se tačno zna, podela posla. Mi sa klinike iz tercijalne ustave ne možemo, osim ako niste naš pacijent, znači da u trenutku dok ležite, tada mogu da tražim i zahtevam i skener i magnetnu rezonancu. Ali kada ste vi kući, primarna zaštita, znači lekar, ginekolog iz doma zdravlje, dužan i obavezan da vam da uput za sve ono što je konzilijum vam verovatno naložio kao procedure koje trebate da uradite za kontrolu ili za konzilijum sledeći. Znači, idite u dom zdravlja, pokažite otpust u listu, pokažite odluku konzilijuma, verovatno imate odluku konzilijuma. Jel me čujete? Samo da vam kažem. Čujemo. Ja godinu dana je prošlo kako sam operisana. Nema veze. I sad moram ponovo, normalno, doktor mi je dao
da ponovo radim skener. Apsolutno, to je vrlo razumljiva stvar, da se eventualno otkrije da li ima nekih sekundarnih depozita, da li je proces završen samo operacijom, da li jeste išli na hemoterapiju, zračenje? Nisam bila ni na zračenje. Onda je to verovatno bio karcinom koji nije... Na vreme sam stigla. Dobro, odlično. Ali u svakom slučaju, idite, evo ja vam sad objašnjam, idite kod vašeg prvog ginekologa u Dom zdravlja, pokažite otpusnu listu, ako je ima u otpusnoj listi da je vama urađena histerektomija, pretpostavljam da je adenokarcinom, nisam sada sigurno čim... Da, materice ja. Pa da, čim nije išlo na hemoterapiju na zračenje, on je dužan i obavezan, ako neće da vam da, idite kod načelnika i kažete ja imam pravo i želim da... Možda neće da da. Ajde, da vam kažem nešto. Znate šta, ona je pokušavala putem kompjutera, ovo novo sad što se radi. Pa to je taj nesrećni ZIS. I izbacivali su je, kaže da nije nadležna za to. Ne, idite slobodno kod načelnika, direktora Doma zdravlja. A recite mi, odakle zovete? Iz Resnika. Odavde, iz Beograda, iz Resnika. Iz Beograda. Dobro. Zato je pitam, da vidim da nije to neki drugi grad u pitanju. Ne, pa ovo je moja doktorka ginekolog Ivana, ona je radila kod vas. Da vam kažem nešto, taj nesrećni ZIS... Stavlić, kako se preziva. Dobro, nije važno. Hvala vam puno. Verovatno, dok se taj sistem nekako ne uredi, kako ne počne da funkcioniše, ima tu, znate, onog praznog hoda. A to je da i ti jadni lekari sad iz primarne zaštite, da i njih ne napadamo. Oni imaju sad određen broj pacijenta koji moraju da pogledaju. Onda drugo, oni sada bukvalno postaju na neki način usmerioci usluga. I onda on bukvalno iz Doma zdravlja traži mogućnost čak da neku pacijentku pošalje kod mene. Pa ako moj sistem prihvati da ja imam tog trenutka slobodno vreme. Međutim, treba vremena da to sve zaživi. Ja se nadam da će zaživjeti i da će se na neki način u tom međuvremenu i te neke rupe koje su se pokazale i po pitanju čekanja, po pitanju zakazivanja ispraviti i da će taj sistem početi da funkcioniš. Ali u svakom slučaju, kad su ovakvi slučaje da je žena pre godinu dana operisala karcinom uterusa, ona ima pravo, ima potrebu i mora da uradi taj dodatni pregled, skener, magnet, šta već traže. Hajde vi sad, ako možete, vi, pa onda ja imam jedno iznenađenje za doktora i za sve vas, ali da bi to ja mogao da pokažem, morate da mi date malo šansu, neki minuti za mene. A šalim se. Izvolite, odakle zovete? Izvolite. Izvolite. Ja sam dobila studio. Dobili ste studio, izvolite. Htjela sam da upitam doktora. Da li oni... I imam čerku koja je u 4. godini fakulteta operisala grlić materice i imala je karcinom. Ali Novaković je gore u Kamenici joj uradio i kaže ne treba, nije trebala ni zračenje, ništa. I sad, hvala Bog, 8 godina je i problem sa trudnoćom. Iako tumače te klinike da je sve u redu, da je ovo ono, išla 2 puta na to van tjelesno, ali nažalost nije uspjela. Postoji li mogućnost ili možda neće moći da ostane trudna? Ne, da bi doktor odgovori. Ne, razumem vas i vaš strah i zebnju i uplašenost, sasvim razumljivo. Samo da vam kažem, promjena na grliću koju je imala vaša čerka, kažete da je karcinom verovatno neka high sili, možda čak i karcinom grlića, bukvalno ne bi trebalo i nema veze sa sterilitetom koji je sad evidenta. Znači, to što su radili u Kamenicu, oni vrlo kvalitetno rade te trahelotomije, znači skinu deo grlića koji je obuhvaćen procesom i okolne žlezde. Tako da se samim tim eliminiše mogućnost da proces napreduje. Jer taj grlić, karcinom grlića isto kao karcinom dojke, mi smo to često pričali, karcinom jajnika, su najčešći uzročici smrti kod žena i on je po svom obimu i karakteru jako vulnerabilan, znači jako brzo napreduje, ali moguće da su skinuli i lokalne žlezde je verovatno minimizirala tu mogućnost. Redovne kontrole i dalje stoji, ali taj problem sa sterilitetom nije uzrokovan time. Zato vam kažem da ne treba da brinete, neka pokuša ima šansi, kažem, taj proces na grliću nema veze sa sterilitetom. Jeste tu još uvek? Nije. Niste tu. Dobro. Broj 3. Je to iznenađenje? To je iznenađenje.
Dučić, pesma ženi. Ti si moj trenutak i moja sen i sjajna moja reč u šumu, moj korak i bludnja. Samo si lepota koliko si tajna i samo istina koliko si žudnja. Ostaj nedostižna, nema i daleka, jer je san o sreći viši nego sreća. Budi bespovratna kao mladost. Neka tvoja sen i eho budu sve što seća. Srce ima povest u suzi što leva, u velikom bolu ljubav svoju metu. Istina je samo što duša prosneva. Poljubac je susret najveći na svetu. Od mog priviđenja ti si cela tkana. Tvoj je plaš sunčani od mog sna ispreden. Ti beše misao moja očarana, simbol svih taština, porazan i leden. A ti ne postojiš, niti si postojala, rođena u mojoj tišini i čami. Na suncu mog srca ti si samo sjala, jer sve što ljubimo stvorili smo sami. Jedno davno, jedan pesnik, najčuveniji na svetu, kada sam mi u pitanju Jovan Dučić, napisao pesmu ženi. Dakle, a Lazar Istovski, ako niste prepoznali, ja ću da vam kažem, glumac, je to rekao na sebi svojstven način. Doktore, ovo je poklon za vas, ali Boga mi za sve nas. I za Nušija. Zbog Dučića i zbog Lazara. Tako je. Dakle, ovo je bila ta pesma ženi i ja mislim da je to light motiv svih ovih naših druženja. Pazite, žena je stub, ali ne samo ove naše planete, nego kosmosa. To je to. Dakle, kad kažete ljubav, normalna, prava, iskonska ljubav, jednako žena i sve ono što muškarac mora i treba da osjeća prema ženi. I to je to božanski i božanstvo koje nas održava i koje održava ovu civilizaciju. Pa jedan naš profesor, vrlo iskusan i vrlo pametan, je stalno nama govorio: ta briga koju mi, posebno ginekolozi, imamo je dvostruka. Osim što, znate, po pitanju zdravlja, kao što smo pričali o Rockefelleru, nema bogatih i siromaših, nije bitno kog si, kog statusa, zanimanja, bukvalno su svi, imaju podjednaku i mogućnost da dobiju neki karcinom, kao i oni koji nemaju nikoga. Ali kad su žene u pitanju, onda je ta briga, strah, dvostruka, jer znate, ugrožena žena na neki način ugrožena cele planete, čak i ljudske vrste. Tako da, ajde da budemo iskreni, da otvorimo ono što bi se rekli četvoro očiju, da kada su žene u pitanju, to su pre svega naše majke, naše sestre, naše žene, naše ćerke sutra. Tako da, briga za ženama je u stvari briga za opstankom cele naše vrste. Jer da nema toga, plašim se. Zato sam ja za te vrlo konzervativne odnose muž, žena. Jer da nema toga, znate, ušli bi u neki ozbiljan problem kao vrsta. Tako da ja mislim da će da to sve nekako dođe na svoje. Ko razume, razume će. Da. Međutim, čitam. Ja tačno znam šta sad neki od ovih gledalaca nevaljalih razmišlja, sad kaže, gledajući ovaj spot, kaže, pa ja bih brinuo ovako primjerku žene, je li tako? No, sada ajmo da pričamo o nečemu malo drugačije, a vi ćete prvo, znao sam, izvolite, gospodine Bilbija, kako je kod vas? Dobro jutro, poštovani. Dobro jutro! Vama i vašem gostu, našem omiljenom doktoru, svaka mu čast i moram ga pohvaliti. Rekao je prije da je apolitičan, a da nije, predlagao bi narodu Srbije da ga predlože za ministra zdravstva, bio bi stvarno čovjek vrh vrhova. Vama još jednom želim iz niske glave od Prijedora iz Republike Srpske sa zapada lijep pozdrav iz sunčane Republike Srpske i tako naprijed.
A što se tiče ovih grešaka i ljudi koji, koji nas vode, trebali bi da uzmemo najbolje ljude. Ja Vučiću želim da ovim izborima pobjedu i bit će sigurno. Hvala, lijepo, lijep pozdrav. Hvala. Šta da kažem? Vi ste sve rekli. I meni je posebno drago kad se javljaju naši ljudi iz Republike Srpske, ali uopšte iz celog regiona. Znate, ako je išto dobro u ovom našem poslu, to je da, da smo i putem tog, te medicine, tih usluga koje, koje ovaj, pružamo vrlo kvalitetno, na neki način i ostali centar i bivše Jugoslavije i možda sutra neke nove zajednice, jer ono što, što, što je jako kvalitetno i dobro, to je da naš narod i preko Drine i dole južno u Makedoniji i u Crnoj Gori doživljava Beograd kao u pravom smislu centar, ali ne samo centar taj administrativni kakav je on bio i kakav će biti, nego centar u kome se stvarno čovjek kada dođe sa ozbiljnim problemom, pričamo o zdravstvu, na, na isti način leči, medicinski zbrinjava kao čovjek iz Beograda. I to mi je, na, to, na tu sam činjenicu posebno, posebno ovaj, ponosan, jer sam skoro bio nešto na VMA i verujte mi, na onom parkingu ispred VMA ili kliničkog centra vi skoro da ne možete da vidite razliku između tablica neke unutrašnjosti Srbije, Vojvodine, ali iz Bosne, iz Crne Gore, iz Makedonije. I znate, kroz one čekovnice, liftove, pokretne stepenice, vi po naglasku vidite da je to narod koji je došao, kome treba pomoć, koji dobija pomoć, što je najvažnije tu, bez razlike s koje strane smo reke, sve je to isti narod. Znate, ja mislim da nijedna politika, nijedna vlast, nema. Niko to ne može nikada da nijedna granica. Ma, neće znate, nikad, pravi se neće granice, da može. Pravi se granice nove negde, ali to su samo neki stub ili neka zgrada. Narod koji živi sa te druge stranice je najbolji dokaz da nas nijedna granica ne može da razdvoji. Ma, nema šanse, međutim, meni malo muka kada sam išao u Bijeljinu, baš mi bilo bez veze. No dobro, šta je tu je, ali doktore, tragajući za materijalom, pripremajući se u stvari za naše današnje druženje, naišao sam na jednu animaciju, kako se to lepo kaže, u neka 3,5 minuta ide ceo proces i tu se vidi, ljudi moji, pa možete to i sami, ne moram ja za vas da to da tražim, ali ajde ovako, u neka 3,5 minuta od tog prvog dodira, ali kog dodira, dakle spermatozoid i jajna ćelija, kroz tu šumu strujnih udara, događa se nešto veličanstveno, događa se život, novi život se događa. Pratimo put od tog prvog dodira, od oplođavanja praktično te jajne ćelije do trenutka kad beba želi da izađe i da ugleda i sama ovaj... I to je taj veličanstven kosmički trenutak. Ajmo da pogledamo to, doktore, uz vaš komentar malo. Broj 1, ostavite mikrofon otvoren u studiju. Dragi Grašak, ajmo sad to, 1. Ovako, ovo što sad juri belo sa ovim repićima, to su ti čuveni spermatozoidi. Ima ih mnogo. Da, ima ih milijardu. Milijardu. I jedan će da pobedi. I sad samo jedan treba da uđe u te, vidite, svi oni pokušaju, ovaj koji je ušao, ovaj, mangup. Ovaj je završio posao. Ovaj je završio posao. To je ono zbog o čemu mi još uvijek ne možemo. Mi možemo sve ovo da izvedemo u van telesnim uslovima, znači u laboratoriji, da uzmemo jedan spermatozoid i da ga spojimo s jednom ćelijom. Ali zamislite, i to je ono asistirano, znači mi to radimo ciljano, ali zamislite, u prirodi se dešava nešto vrlo neverovatno, da od tih milijardu i nešto, samo jedan je dovoljan i samo jedan uđe u jajnu ćeliju, ovo je sad već kad se formira ovaj plod, to je već manje od 12 nedelja, ali sa svim onim stvarima koje će beba imati na rođenju. Znači, to je već 12 nedelja. I ono što je vrlo važno, što ja stalno spominjem, ono što je zakon kao loše uradio, je što misli da prekid trudnoće do 10 nedelja, to je recimo sada ovo stanje, evo ja bih volio sad ovo žene da vide, znači vi bukvalno abortirate ovakav plod. Znači, sve ono što ima i sa 40 nedelja ima i sada sa 10 nedelja. I zakon je tu
čini mi se kod nas vrlo liberalan, da dozvoljava ženi da na svoju ruku, i to je sad pitanje za neke druge teme, i to otvore neke druge diskusije, evo sad formiranje reproduktivnih organa kod muškaraca, to je kod devojčica, ono što je najvažnije, prvi pokret i gutanje vode, ali ono što je isto, ovo je slušni aparat koji se formira, nervna ploča, vidite, pokreti ploda koji nekad mogu da budu zabrinjavajući, jer retko se desi da trudnica dođe uplašena na kliniku, da je bukvalno ti pokreti toliko uplaše da ona misli se... A beba nemirna, vesela. Znate, ono što je tehnika sad stvarno nama nekako omogućila da sve ovo što vi sad kao animaciju vidite, mi skoro da u nekoj realnoj slici, znači postoje tako vrlo kvalitetni ultrazvukovi koji mogu, da bukvalno mi imamo tu realnu sliku i ono što često je, evo, već otvara oči, znači pokreti ploda, ono što je vrlo bitno da, evo, pupčani koji se negdje tumeće, koji često može da bude i problem ako se omota oko vrata. Ali ono što je vrlo lepo i što je lepo ovdje uređeno kao animacija je da se vidi da dete bukvalno u materici bukvalno živi. To naše pacijentke ne shvataju, misle da ona stalno spava. Ne, beba ima periode i kada spava, kad je budna, kad je aktivna. Vidite kako je, ovo su realni pokreti, jeste ovo animacija, ali ovo su realni pokreti ploda koji je vrlo nestašan, znači otvara oči i ono što posle toga... Evo ga, 9 meseci, prošlo. Što posle toga nastupa, evo, kako je priroda udesila da plod svojim najmanjim obimom pokušava, najvećim obimom pokušava da izdilatira taj porođeni kanal, vidite, pravi tu unutrašnju rotaciju, čak je priroda učinila to da se i kosti na izvesnoj, te kalične kosti u izvesnoj meri blago razmaknu, ono se bukvalno, vidite kako pokušava da glavom, to je ono taj povoljan akušerski nalaz, glavom se rađa, mi kažemo rodila se glava, i uz taj unutrašnji okret rađa se i to je taj trenutak koji je za ženu, a verujte mi i za nas. I koliko god da smo svedoci ovog, evo ja posle ove emisije idem na dežurstvo i vjerojatno će biti 20-25 ovakvih porođaja. I strašno lepa stvar se dešava kod svih nas. Znači celog tima i nas i babica, da koliko god smo bili svedoci tih dešavanja, svaki porođaj je priča za sebe, novo uzbuđenje i to je neverovatno. Adrenalin proradi i kod pacijentkinja, to je kroz trudnice, ali i kod nas, jer rađenje novog života je, i zato ja često kažem da možda radim i najlepši posao na svetu, upravo što sam na izvorištu nečega što samo ja mogu i samo se meni dešava. Znači da budem tu i da gledam kako se neki novi život rađa. Sve ostalo, posle problemi koji idu, sve to manje važno i manje bitno, odnosno taj veliki kosmički, božanstveni osjećaj. Peđa, da li biste vi i da li ste, kada ste vi u pitanju, pristalica toga da muževi prisustuju ovom svetom činu? Ja upravo to hoću da pitam gospodina Vanju, pozdrav oba dvojci, pa bi ja pitao tri stvari. Juče nam je iscurilo vrijeme, pa je bilo nepotpuno juče kad je gospodin diplomata bio. Vanja, upravo taj vaš stav u vezi zapadnoevropskog trenda razmišljanja rađanja u kući. Vidim i ovdje gdje smo mi u ovoj maloj provinciji se nešto o tom razmišlja. Onda, Vanja, šta mislite o toj zapadnoj izopačenosti dobijanja uz pomoć surogat majke djece, a dijete na zidu iz krevetića gleda u njegovoj sobici slike na kojoj su dve tate ili mame? Moram tako crnohumorno. I treće, gdje nam to vodi, Vanja, u nekakvu izopačenost da djeca usred svog razvitka određuju biološko-anatomsku određenost jer ih oni tamo kao puštaju da oni budu što žele. I jedna mala opaska, Vanja, vi ste apolitični, recimo kao i ja, ali imamo ovih dana previše spot predizbornih reklama, taj Preletačević i Remić, pa gospodin Vučić na njegova dva spota. Zamislite da se jedan dio novca odvoji za tu gospođu koju bi vi platili nešto iz svog džepa, a ovako nam rade lobotomiju mozga i pohvalu ludosti. Mislim na ovo zadnje, kad bi odvojili malo,
pa da ih vi pomognete. Ajmo mi pitanja, a to u Srbiji što se dešava, to Bogu nije jasno. Prijatno. Hvala vam, Peđa. Evo ovako, što se tiče toga da li sam za to da se, da se surogat majke uvode kao kategorija, iskreno, iskreno i lično mislim da sam protiv toga, zato što to onda pokreće jednu, i ovim ću verovatno da i ja se zamerim sa svojim kolegama koji su drugačijeg mišljenja, ali ja sad iznosim svoje lično mišljenje, ne kao Vanja Lekar, nego kao Vanja Milošević, a to je da to pokreće posle izuzetno puno nekih i moralnih i filozofskih i ličnih emotivno stanje tih, te dece mogu da zamislim kako je. Znate, svakom od nas ne bi bilo svejedno kada bi saznao jednom trenutku da nismo rođeni bukvalno od te, i začeti od tog oca ili rođeni od te majke. To su velike traume. Mislim da s tim još uvijek nismo, i možda i bolje što nismo spremni da se nosimo. Što se tiče porođaja u kući, da vam kažem nešto, jedna pacijentka je rekla da često u svetu vi ne možete skoro da dođete do lekara. U Engleskoj, u centru Londona se dešava ono što se dešavalo pre 500 godina, to je da se uglavnom žene porađaju uz pomoć babice kući. Ali ono što je vrlo bitno i što moram sada da kažem, znači sva sreća naša je da je 95% trudnoća i porođaja fiziološki, i bukvalno priroda je to tako udesila. Evo sad ću se možda i time zameriti opet svojim kolegama, a da smo mi tu za neki 5-6% kojima treba pomoći, koji je, zbog tih 5-6% treba otvoriti ozbiljno oči, uraditi ozbiljno preventivo, znači uraditi ozbiljne preglede i sve ono što, kažem, prođe, čak smo i mi ponekad u porodilištu samo nemi svedoci, to priroda tako lepo udesila da možemo samo da pokvarimo, ili da, ja u šali to kažem, da gde god se umeša doktor i bavica ispade neki problem, ali slikovito, ali priroda je to tako lepo uradila da 95% porođaja prođe bez ikakvih komplikacija, i tako će biti vratno i za 200-500 godina. Znači, moglo bih u kućnim uslovima uz normalno pomoć babice koja je jako vezana, jer da vam kažem, ovde se zanemaruje, a to u svetu vrlo često apostrofiraju, iskusna babica je tu ta koja vodi porođaj. Mi smo lekari bukvalno zaduženi za mogućnost nastanka komplikacija i rešavanja komplikacija. A što se tiče trećeg pitanja, to dve tati, dve mame, mislim sam već odgovorio kad sam rekao da sam protiv surogata. Ja sam na samom početku rekao da sam za neke vrlo konzervativne stvari. Drago mi što sam još uvijek konzervativan. Ko razume, razumeće. Prosto sve ostalo dovodi do ugrožavanja naše vrste i našeg opstanka. Ja ne mogu da se složim da bilo ko može da bude za to, za bilo kakav postupak u životu koji na kao krajnju konsekvenciju ima ugrožavanje nas kao vrste. Da se tako deo sredstava od kampanja uloži. A ovo divno, a to je zapažanje koje... I meni je se rodila ta ideja kada sam video da količinu spotova i svega toga, da jedan od ovih spotova koje Neša pušta, koje su divne animacije, znate, i ona animacija kada treba zaštiti majku, sestru, tetku, da ne oboli od karcinoma dojke, grlića ili jajnika, da to dete ne bi ostalo sutra siroče. Taj, recimo, spot ili one animacije o samopregledima dojke koji su vrlo slikoviti, plastični, koji bukvalno pokazuju žena. Ja mislim da bi televizija koja bi to uradila između spotova dobila simpatije i nagledanosti mnogo veću nego što... Ali, znate, mi nekako ne možemo da uređujemo. Možemo da uradimo ovih sat vremena i mislim da je to zadovoljstvo. Fari dva. Ali... Eto, odlična ideja. Neka se neko od ovih naših kandidata bude sada prozvan, neka kaže, evo, umjesto 15 ili 20 minuta koje ja imam, 10 minuta ću da izlažem svoj program, a 5 minuta ću da poklonim za ovo o čemu mi pričamo, se pojave ta 5 spota. Ali evo, dali ste odličnu ideju. Svi ćemo se mi složiti s time, neka. Samo to dođe do realizacije. U znak podrške broj 5. Mama je najnežnije i najbolje biće na svetu. Mama ima najdivniji osmeh. Mama te voli. Mama te štiti od svega. Moja mama je bila najbolja od svih mama.
a sada je više nema. U Srbiji svakog dana od raka grlića materice umre najmanje jedna, obole četiri žene. Promenimo zajedno ovu statistiku. Rak grlića materice može da se spreči. Budi odgovorna. E, to smo hteli, doktore. I odmah, ja moram. Dakle, to je ovaj samo pregled, ja ne znam sad pod kojim je brojem. E, to je broj četiri. Ajmo sad i to da pogledamo, da budemo dosledni sebi i da damo impuls toj ideji da se što više ovo i što češće ovo pušta. Radite sami mesečni samostalni pregled grudi. Tokom tuširanja podignite ruku. Prstima opipajte svaki deo grudi, nežno ispipavajući u potrazi za izraslinom ili za debljanjem. Desnom rukom pregledajte levu dojku i obratno. Pred ogledalom stavite ruke na bokove, pa ih podignite iznad glave i potražite promene u veličini i obliku obe dojke. Pažljivo potražite nabor, jamicu ili promene u strukturi kože. Nežno stisnite bradavice i pogledajte da li izlazi tečnost. U ležećem položaju stavite peškir pod desno rame, a desnu ruku stavite iza glave. Prstima desne ruke, blagim kružnim pokretima, pritiskajte levu dojku, počev od vrha ivice grudi, spiralnim pokretima ka bradavici. Pregledajte svaki deo dojke. Ponovite postupak sa levom dojkom. Držeći ruku ravno na čvrstoj podlozi, kružnim pokretima pregledajte predeo ispod pazuha. To tkivo je takođe sastavni deo dojke. Proverite sa lekarom svaki sumnjivi simptom što pre. Ovaj pregled nije zamena za redovne preglede kod lekara. Pre dva dana smo nosili ove simbole, ove znake u svrhu ovoga o čemu pričamo. Doktore? Pa zato što, između ostalo, zašto su bitni ovi spotovi i ove animacije divne? Zato što ja kao lekar moram negde da budem blago razočaran kada većinu žena koje dođu na pregled dojke pitam da li vršite samo preglede, one ili kažu da to rade, ali nestručno, ili nisu upućeni u to kako uraditi ovaj samo pregled, koji je vrlo bitan, koji je u stvari esencijalan, od čega sve kreće. Najčešći razlog zbog čega nam se žene jave je da su same napipale nešto. E sad, te ih treba uputiti i animirati da to znaju same da urade. Ali ovo što jedan divan ovaj gospodin rekao o nonsensima koji se nama dešavaju i u pitanju zdravstva i šta tu može puno toga da se promeni. Ja sam još pre 25 godina imao tu ideju da te pampers pelene ne treba da udaju misijom imenica, da je jedan od načina kako da pomognemo tom našem mladom svetu da se odluče da budu roditelji, da im u svakom pogledu pomognem. I bio sam napravio jedan bukvalno projekat kada bi sve velike, jake, ozbiljne firme, Pošta, Telekom, EPS, im uvozile kada je pampers bila misiona imenica. Verujte mi, dva pampersa su bila cena mesečne plate. I znate šta, to je bilo toliko simbolično, sam shvatio da je pampers pelena vata, papir i traka. Ništa više. Mislim, nikakva, a mogućnost zloupotrebe bila nikakva, jer sam bio ubeđen da bi pampers pelene mogli da koriste samo oni koji imaju potrebe za tim. Znači, ko ima malo dete, ko ima eventualno majku, oca koji ima inkontinenciju. I znate šta su mi se desili? Da bio zagovornik toga da to stoji u rafovima bolje snabevenih samo ovih Maxi Marketa, samoposluga, gde će čovjek kada kupi sve potrebštine, a ima potrebu za pampersom, bukvalno pampers, kao što smo nekad imali one automate za mlevanje kafe. Znači, ti uzmeš pampers, pelena staviš i odeš kući. Jer ne, zašto bi kupio, uzeo neko ko to ne može da proda i ne zna šta bi s time radio. Znate li kakve sam ja otpore imao direktno, zvali me ljudi koji se rade tu kupoprodaju taj biznis sa pampersima, kao otprilike je bilo kao, znate, nije to baš vaš posao. Osim vam kažem da ideje sve postoje. Naš narod ima tako je inovativ, tako je plemeni, tako može da osmisli da svima nama bude lakše. Jer tim velikim sistemima to je bila jedna stavka u nekom svom rashodu, uvesti, ne znam, 1500-2000 pampersa. Zamislite šta bi to, koje bi to bilo dobit tim porodicama kojima je tada bilo pampers promisija. Koje ne i, mogu da... Znači, postoje mogućnost da se pomogne, ne treba nam puno neke velike ni materijalnih sredstava i para, ali dobra volja mora da postoji, jer ako nema dobre volje, ovo je sve suvišno. Samo do sledećeg druženja, samo do sledećeg nekog dana kada će naš doktor, divan ovaj čovjek, doktor Vanja Milošević, ginekolog, akušer iz GAK, Narodni front,
A ne kraljica frontalije, Natalije, kako se zove. Dakle, Narodni front je u pitanju i toga smo svesni i ponosni. Idu neke druge priče odmah posle vesti. Vidjet ćete o čemu se radi o zračenju. Vidjet ćete, vrlo jedna ozbiljna priča takođe. Vesti, pa nešto malo druženje uz reklamice, pa ponovo smo ovdje u studiju.